To ne može. Ne može, to ne pasuje. Ne može, ovo je džunta sa sitnim nutom. Jeste žila, rekli su mi može se ubudi. Jeste ti tako rekli? Pa dobro, onda neka ti ubuđi onaj koji ti to rekao, ja ne umem. Ja ću sam, tu samo nadgledam. Šta ćeš ti sam? A zasereš još više. Daj tu džuntu, ajde. Jel ga čuješ? Ovako svaki dan. Izvite, druže Brano, Škoda, kakva je takva, ona je moja, ali jeli, ako treba svedok, kako vi hoćete, ja mogu. Ovo sam ti sad uradio i nikad više.